peace out, bitches! Što je najgore, bežim od jedne žene, pratim drugu ženu, ne znam se ko je gore više. Mrš kozu jedna, mrš! Fuj to! Fuj to! Prati kozu je sine od cero majku mu! Flešuj je, Lejla, flešuj! Aaaa, pusti mene, uzmi Lejlu! Uzmi je! Zašto sam ja žena u ovoj igrici? Neću da budem žena. Nekada davno, Ana Puter. Ana Puerta. A za zelo cero, bačer. Tako je. Moramo da najdemo Anu Puter, bilo jednostavno. I to je to. Ili pa ti imamo margarinu. Lela margarinu. F to toggle the flashlight. No, pa ja ništa i ne vidim ovde. Ma na f kad pritisnem ne vidim ništa. O, neko je, hej, I'm friendly. Ćao, ono je još jedna veštica, eto ti. Ja sam peci, ne znam kako se prije. Ja sam kemel, pomoć. Treba mu vremena da skoči, daj mu, uskori će on. Ja imam me i prdajem odmah. You can do it, peco, come on, jump. Ima hamburger, dođi. Ima mama, dođi. Evo da je kuća, dole je podrom. Oko svraka nekada je. Ovde su, vidite ovde koza. Ej, kozite! Crvene oči. Jedno od nas će da uzme jednu kozu i da je odmah ubaci unutra. I onda se vraćamo i da uzmemo još jednu. Znači sad nam je cilj samo da ove benzine donesemo ovde. Ajde, moramo u kuću sad. Može, mogu ja s kozitom, ostala si igram. Oooo, ne igra mi se ovo. Okej, vidimo, muzika već idem. Oooo, mrš! Ne ide mi se unutra! Neću unutra da ide! Fec ode već, on gladan. Pusti ga. Ja sam našla još jedan gasor da stavim tamo. Lejla, ćete misle ti glumiš gospođu neku, beglaj! Lejla, dođi! Ovamo, Lejla! Ajmo. Sad ćeš da vidiš. Zapamti rutu bežanja, cero, zapamti rutu bežanja. Evo još jedan. Oooo, no! To je baš što sam teo da vidim. Demona na kraju hodnika. E, da, zapravo sam da vam kažem, sponaju se demone. Te demone brnuješ s lampom. Paš ti hvala što je rekla. Da će joj demoni prez. E, našao sam play room key, od vama gi. Evo koze cero. Oh my god, ovdje se neka beba usrala u krevet. Ili definitivno je proljevi mala. O, imam još jedan. Da, to nam baš treba. Ao, imam office key. Kaj, idem gori iz nekog gra. Fuj to, fuj to, fuj! I to je triggeroj kad je gledaš u oči. Why do we play this? Ja sam na centru ovde. A to si ti? Nice, i otključaj ova druga. Tako je, baby, I have all the keys. I'm the key man. Oh no! Samo je jere demo, ništa strašno. Oh my god, i male lutice ovde. Putin je poprilično lepo izgleda. Samo neka ona svojim putem ide, ja ću na ovamo. Gore je na spratu. Što je najgore, bežim od jedne žene, pratim drugu ženu, ne znam se ko je gore više. Peace out, bitches! Kaže još sad je mirna. Tamo je, na prvom spratu je, I wanna go inside. Da, sad idemo tamo iza kuće, uzimam ona dalja sena, da bi nam ova tu bila bliža posla kad se ona bude triggerovala stalno. Ima drugi ulaz sigurno negde, ne moramo ovim putem baš da idemo. I tražite ključeve, znači od sobe do sobe tražimo ključeve. Moramo da odključamo svaku sobu jer u svakoj sobi se kriju u koze. Mrš kozu jedna, mrš! Fuj to! Fuj to! Šta da radim s kozom, jel mogu li šutim ili nešto? Ovo je ćavoljeva koza. Hej, little stick. Evo ti dođi, come on. Nek tvoja mama nije tu. Tako je, uzmi kozu u radije. Neću da te ubijem, ima da te zapalimo samo. To nije isto. Džuvam ju little shit, okej, imam kozu drugari, I'm out them. Pa čekaj stani, jel hoćeš, kako ću da uzmem ključ ako imam kozu? Našao sam ključ onda. Imam TV room. Kažeš na prvom spratu ulaz u ovo, TV room. Da. O, otvorio sam. Evo koza još jedna ovde. Pobegla mi koza. O, uzeš sam ružu drugari. Slučajnost, ne bih rekao. Jao, šta ko ova čurka bude ovde negde, ne mogu da je gledam. U, lepo sam rekao da igramo Dead by Daylight, ali ne, možemo koze razžrtvujemo. Šta li sam sam stavio puti da vidim ništa više, malo. Je li ljuta mnogo ako je gledam malo duže? Ako je gledam guzu, je li onda ljuta? Da. Onda je malo više ljuta jer mislim da su krenulo. Fuj to, fuj to, fuj! Cero, pritisnik. Dobro. Koji ključ imaš? Basement, playroom, attic. Imaš od det, imaš, pa imaš sve ključeve, Cero, jebukacu. Pa šta ja znam da imam? Jao, Cero, oh my god, jel me z... Sozbiljno. Dim kako držiš, Cero. Kako ću ju uvatio za vrat sunce li ti. Okej, pogrešam put, možda bi smo drugi negdje da idemo, Cero. Blokira put. Okej. Ko se mu čuje? Kad ova izgori, na E ubacujte unutra. Ubaci kozu, ajde brzo! Brzo, ubaci kozu. Evo gori koza. Trče pored nje, beži unutra kako kuće. Prati kozu, ide sine od cero majku mu. Flešuj je, Lejla, flešuj!
Ma autem ja odavna, Bari! No, Lena! Ideš sa mnom! Šta mi je ovo trebalo u životu? Ne, ne! Eto je. Nisam znao da sam živ! Jel nas ganja sve vreme ili možda nas pusti malo na miru? Znajim se ovde, ženo! Dolazim, Cuki. Čekaj, ne pomeraj se, moraš miran da budeš, izgleda. Moraš seno, morate seno da uzmete. Aaaa, pusti mene, uzmi Lejlu! Uzmi je! Čuj mi za mene je, please, I forgive you! Ja sam sve vreme stegnut. Nešto me stišće, pusti me, glupi demonu! Leki, pa 5 demona imam pored mene, nisam znao! Kogod je gore, najboje! Okej, ženo, šta ti kom ti skrivi od uvijeku? Hvala, brate. Staj mi na miru! Čekaj, stani! Demon me ganja, gde je? Gde je demon? Ne vjerim demona, prokletog! Nije ni prvi put, drugi put me ubio! Oh my god, sad ćemo mi postaviti ovčice. Jel ga video neko? Ja ga nisam video uopšte. Let's do this, okej, šta radimo ovde? Od kog bežimo, kako se zove? Zara, ona ti je popizdala. A čekaj, mi nismo mogli onu prvu da pređemo, iako smo sve spremili unapred onoliko. Ovi demoni. Evo što se desla s ovom, udarla je glavom, idi iznad ovdje ovo boja. On je ispričao svoju priču. Ej, Bari, sve... Jel on ima da nas ganja? Čekaj, ovo je ludnica. Ovdje sad najbitnije da je ne probudimo dok ne pronađemo svu hranu koja ima na mapi. Bože, ne hranu, fjuzove. Oni mene nisu, nestala je, nema je. Ko je nestala? Sviđa mi se kako cera najviše pa niče ja i ti ovdje. Baba boj. Ne, čujemo te, samo se pravimo ludi. Uši agresivno, šta udaraš kantu? Oh no. Dobra teto, oh my god. Uzimamo pacove i pacove donosimo ovdje i onda ih spaljujemo struju. Come on. Ovo ima danas ganja, ozbiljno. Pomera ruke, Lejla, pomera ruke već. Ovo je Franken žena. Tako ti boga ne pipke ništa oko nju, već je dovoljno pomeri bez... Oh my god, Iggy! Pogledaj, pomeri ruke malo. Oh my god! A odavde kad pogledaš kao da slušam muziku. Kao na slušalice. Nisi valjda, ne želim to ni da vidim. I kad ona bude ljuta. Koji su naši objektivi? Tražeš pacove, isto oko što je bilo sa kozicama. Bacaš hranu ispred, on dođe da jede tu hranu, onda ga uhvatiš. I nosiš ga dole. Dole u podrum ga nosiš na onaj sto. Dole ih spaljujemo. Ali bi bilo najbolje kao svi u isto vrijeme. I ovdje su ti pacovi u onim kutijama. Vidio si onu, to jest ne kutijama, ne kantama. Vidio si dole, da. Onda sigurno ti je jako krivo što malo pre nismo znali ništa i za malo da pređemo ono sa jajima. Ti si prvi umro, ti si taj koji se uništio. Okej, mislim da sam Franken žena se budi. Drugari. Drugari, ja panikujem. Ne vidim ništa. Maš, što mi nisi nekada ne volimo da se plašimo? Znači sad imam te ključeve i sve. Ona je gore. Ona se baš triggeruje kad ih gledaš. Okej, evo hrana, gdje da... O, evo ključ još jedan. Okej, ovdje ima neka smrtljiva soba, puno muha. Ovo nije dobro za mene. No, what the fuck, došao je onaj što je pio u ludnicu tole, jebem ti! Mislim te čuo, cero, previše sam uplašen, samo trčim negdje. Ne znam gdje sam najiskrenije više. Mislim da ima više podruma, onaj u kolicama se kreće, kako se okreće u kolicama? Koga vozi uopšte? Idem u lift. Ma nemoj batice, molim te, please, ima da pustim onu pesmu, fuck this shit, I'm out. Fuck this shit, I'm out. Šta ti je, cero? Ima moždani, pusti ga. Kad cera krene, Papa, ovaj neće nikada otine! Vozit će se sa kolicima kao da je njegova soba ovde! Okej. It's fine. Ko je ovde? Ko je dole? Ko je kod kamina? To je batice onaj kod kamine. Okej, batice, tvoj kamin. Najfriendly još ovaj. Jel nisi vidjela ti da znaš ona je tu pored nas? Čitinju. Mami, stvarno ide na vamo. Ja se spredam, ona stvarno ide. Help me. I was kidding. Friendly. To. Evo ti fuse. Evo ga pacu. Dođi vamo. Imam ga. Jel da ga stavim tu? Da ga struje podrva malo. Okej. Hey buddy. Oči, ljudi. Ja bi bio ljud da neko radi to mojim ljubimcima. Mislim da drami, to je samo miš. Come on, Cuki. Fry him up. Goodbye, buddy. Samo sam došao da te vidim. Bitch! Ja, vidi.
Legit je čujem da ide iza mene. Čujem je kako ide iza mene i okrećem se da je flashujem i da, onda da. Mi se samo desi. Da. Vidim nju kako ide, ej. Okej, okay, Cero, sad moraš sa nama jer kako si postavilo ti imaš ključeve majku mu. Okej, okay, I'm out. Ajde, vodi ga Lila sad. Nemoj da mu kažeš da je ispred nas. Imaš. Jel idete vi? Cero, dođi. Okej, okay, možem evo, ja. Evo mene kod kamina. Mari, moramo ajde. Da idemo dole ključevi. Šta? Okej, okay. Ajde Cero, prati je. Kažem ti, ovo je isto kao u prvi game. Cera pokupi sve ključevi i onda nema ništa odjednom. Ajde Cero, u morgu je. Tu gde je ona. Stvarno, mislim... Oma kad nije se sidla ovo, 100%. Kako plače, što je izgubila mišija. Sad si našao da ju plašiš, sad, a? Sad kad sam baš pored nje bio. Da, i ja sam mrtva, brate, zato što me mrtvi zombi napao. Te me nosi, retar. Mišiš. Okej, okay. Ona nju vuče kao ludo, okej, okay, leke. Zabavite se vas dve tamo. Sleep over ili tako nešto, što god da radite. Jel imaš hranu? Okej, okay, hej. Little shit. Okej, okay, ja ću da idem da probam Lilu da redu. Dođi vam, little shit. Sunciri ti. Što je sad Juta? Okej, okay, hajde idemo Leki da spasimo. Abi se miš jebem ti! O, da, mislim da je prozor malo otišao. Miš je ovde negde, evo ga miš! Evo ga miš! Kod kamina je miš jedan. Iza mene, molim vas, pomozite mi! Molim, pomozite! Scream for me! Jeste li spremni da spržim još jednog? Oh my god, pojao ni hrani, nisam upatio. Oh my god, you're sick, Leila, you're sicko! He, dobio sam achievement crispy. Hrabro se krije bolno. Da, nama se miš sakrio od iza kutije, moramo da pretrandu. Traži miša, Cero, ne možemo sve da mi da radimo. Da, djeta, zaporao ste me! Nije tačno, Cero, nego tamo imaš miša, come on. Ajde, ajde, go, go! Oh my god. Okej. Okay. Ali, Cero, zašto mi ne kaže da je iza mene? Okej, ženo. Miran. Tatru ispred tebe, kako ju je odnela? O ne, o! Jel me zezate ozbiljno, drugari? Pa šta ste uradili dole? Jel ima medkit? Okej, fuck! Okej, I'm coming. Jeste li znali da je dole? Da, uvijek nam ostali znali. Jeste čutali samo? I nekad i jedan. Koje ste vi patetik džubrat?